Ako samo kratko, da li se sećaš kako si počeo ti da treniraš i tih prvih dana? Prvog svog treninga, da se sećaš? Ne sećam se. Sećam se tog perioda da smo trenirali u fizkulturnoj sali osnovne škole Ivan Gundulić. Aha. I to je jako kratko trajalo jer ubrzo je počelo leto, odnosno proleće pa leto, pa smo se preselili na, ja mislim, na Bežaninsku kosu, onaj sportsko-rekreativni centar. Ali te sale se sećam. Znam da sam bio jako, jako dobar u tim prvim koracima. Da, da. U tim prvim koracima, ono, tapkanje lopte i lupanje u zid i tako dalje, tako dalje. Da, da. A šta bi rekao deci, zašto baš tenis da počnu da treniraju, a ne recimo neki drugi sport? Šta im to donosi tenis? Tenis donosi, kao prvo, moje generalno mišljenje da u ovo doba tehnologije, gde gomile klinaca prvo se uhvate za iPad ili telefon ili laptop pre nego za fudbalsku, tenisku ili bojkašku loptu. Moja generalna razmišljanja, i sad ne želim da zvučim kao neki matorac, ali da trebaju da ubace sport u delove svog života. Ne mora to svaki dan. Dva puta nedeljno, tri puta nedeljno, koliko god mogu. Tenis može zaista da pruži mnogo toga. Neki roditelji, naravno, imaju strah šta ako moje dete ne bude dovoljno dobro, onda je upropastilo svoju mladost, a nije učilo školu. Da. Naprotiv, mi radimo na tome da establišujemo konekciju sa svim američkim koleđima, da klinci iz naše akademije jednoga dana, ako se ne odluče da se profesionalno bave tenisom, da imaju besplatno obrazovanje u drugim zemljama. Druga varijanta, ako nisu Janko ili Novak, ima mnogo opcija. Da. Ako se ne odluče za profesionalan tenis, imaju šansu za besplatno obrazovanje. Da. Što je zaista mnogo novca. Koleđi po Americi koštaju po 200-300 hiljada dolara. Ako si dovoljno dobar u tenisu, možeš da dobiješ to manje više besplatno. Hvala ti puno. Nemoj čao. Čao.